to sam htio ovdje, mater, dobro te pauza. Više nego živ življi, jel? I šta ima tamo? To je Pavel ovaj. Vidio sam na onoj dvoranici tamo u 9. mjesecu prošle godine. Kako ne? Bratislavi dvorana jedna je tamo se održavaju te konopne. Tamo je dobro, ovo je bilo... Nemoj se. Ja sam rekao šta... To, 12 glava. Malo veće. Jesi imao glavu Miro sad? Nisi? Nikad ne znam. Recimo, da li hvala odluška, meni je ovo. Može smarta špoljkica. Da, zubi. Takve strane ti dođe u škalu. Znači sve u svemu, dobro. To si ja pitam.